U domu za nezbrinutu decu Jefimija živi 25 štićenika. Tokom proteklog perioda aktivno se radilo na uređenju prostora u kome borave. Rekonstruisana je kuhinja i trpezarija doma, sređeno dvorište i sportski teren, a kako navodi direktorka ustanove Nataša Maksimović, sve to je odrađeno s podršku humanih ljudi. Ono što se planira u domu jeste zamena starog nameštaja u prostorima koje korisnici najviše koriste, to su njihove spavaće sobe i dnevni boravci. Iza toga stajeće firma Struktura Koncept i to se planira za januar naredne kalendarske godine. Što se tiče ostalih donacija, tu se nastavlja saradnja sa Autoškolom Morea Idera iz Kruševca. Naša prva polaznica i korisnica je dobila vozačku dozvolu, tako da sada se nastavlja sa još dva korisnika do kraja ove godine, tako da se nadamo da će takođe biti uspešni i dobiti vozačku dozvolu svojim rukama, što je jako bitno za njih, za osamostaljivanje i znači će im kad budu izašli iz ustanove socijalne zaštite. Iz doma Jefimija kažu i da su zahvalni direktoru Bezbednosno-informativne agencije Bratislavu Gašiću na nedavnoj donaciji, koja će, kako navode, omogućiti poboljšanje kvaliteta usluga koje pružaju štićenicima. Od velikog značaja za našu ustanovu i za dom Jefimiju jeste donacija gospodina Bratislava Gašića, koji je odlučio da novčana sredstva dobijene presude na sudu opredeli nama, domu Jefimija i Centru osoba sa invaliditetom. Gospodin Bratislav Gašić je veliki donator, prijatelj i humanista koji uvek misli i pomaže dom Jefimiju i uvek misli na nas. Sredstva će biti opredeljena za potrebe korisnika ustanove i za opremanje prostorija doma, a sve u cilju podizanja kvaliteta i poboljšavanja kvaliteta života naših korisnika. Direktorka Jefimije dodaje i da je epidemiološka situacija u ovoj ustanovi dobra, te da nema zaraženih ili onih sa simptomima COVID-a ni među korisnicima ni među zaposlenima. U domu se, kaže, pridržavaju svih mera za sprečavanje širenja virusa.